Prva ljubav Pere Krcuge. Mnogo sam čateja. Kakve ti knjige ne sam čateja. Iz čateja sam cel saltir. Čateja sam i novine i oveja puste knjige, pustegine ostanule, što gi kupujemo pa marijaš svesku. I danas, kad sam stanuja šuster, gazda čovek, s 15 kalfe i 13 čiraka, još si čatim, ama ne sam natrapajana i da maka u ljubav kako što se ja bezaka čija u 4. razred gimnaziju. I ima videja sam i kakva ti čuda i čudišta nema po svet zbog ljubav. Ima na do krajke privrzuvanje za ženu, pa ima po toj od frljanka, pa ima ubilstvo, pa neverstvo, pa prokletinja, pa ima beganje s drugoga, pa teranje šegu s prvoga, pa ima i da si živuju do smrt, ama mu nikako turu perde na oči, pa i što vidi on ne vidi. More jednolije, bajgim naučovnjaci ne bi ga umejali iskažu, te ću ga ja znam. I pokojni Sremac da je živ, pa ga ne bi umeja sve da iskaže, te kam li ja Pera Krcuga. Mislim se takoj o to što je bilo u moje življenje, u moje bećarsko doba, pa mi pade na pamet moja prva ljubav. Znate li koliko je smešno? Smešno, eve sik se sićam i kidam se od smejanja, ama ga ne mogu se ostavim za knjige. To je mi muka. Te si u sebi mislim, a majku mu da bejzu čija još 5-6 godine stanuja bi da skal. I koliko da ne bi umejaja, belkim bi bar za ovoliko mogaja da ispišem. A ovo koji? Ne znam što da rabotim. Namisleja sam da idem pri Mile da skala, on je mnogo pametan čovek, te da mu ga njemu iskažem, a onda ga ispiše i da ga turi jali u knjige, jali u novine. Takoj sam i učinija. Fala, te ti pisuj i beležuj, a ja ću ti kazujem kako je bilo. Tatko mi beše siroma čovek, a uzeja ženu iz posirotinsku kuću u nikoga Tane Krcugu. A ti znaješ viće što mu je toj Krcuga. Toj ti je stiskavac, parku ne dava iz džep da iskoči, pa od njeg tajta bijet donela ćerka mu, a moja majka u naš dom, te ne i nas prozvaše Krcuge. Tatko mi je bija kondurđija. Kućani beše, a i danaske, kako što znaješ, na Žožinu kapiju do Lalavaskovu kuću. Stara četrljetina navalila se viće na jednu stranu, sl te čekamo sad kad će da padne. Ama što da pravimo? Sirotinjka, tuj smo se svi zbutali i tuj smo živeli. U Bugarski rat ja be više iz Džigljaja i bija sam u 4. razred gimnaziju. U toj vreme imaja sam 2 sestre, pomlađe je od men i jednoga brata postarejeg od men. Sestre si se dešaju u dom i rabotešaju sa smajku što je trebalo u kuću i njino udomlenije, a brat mi beše momak u Canju Mejanđiju. Sestre mi rabotešaju i tuđo, vezešaju čevriki, što je moglo da ima od kondurđilak. Malko sestre, malko tatko, a malko brat, on imaše 300 groša na godinu, te iskačašemo na kraj. Dok smo bili malečki, tatko ni imaše volju da mi stareji brat Vale uči za vladiku, a ja idem u da skali. Al nikako ne ideše bratu mi od volju knjiga, te ga tatko izvadi od školju i dade u Canju, a ja ostanu dučim. I da se ne falim, dobro je išlo od prvi put, ama kad dođo u 4. razred, pa kad se zaljubi kako šuster u kiriš, a metom propado, te me trgoše i dadoše na zanat u Đoku Vojvodića iz preko. On tak beše prvi majstor u Niš od Srbije, a od Nišlija beše Đoka Topušče. Čkoljani beše na vašarište. Tu je blizu do školju beše nika gospa Lenka penzionarka, sedeše u kuću Jovana do Grmađiju. Imaše jednu kerku Vidosavu, tako je od 13-14 godinke. Tej 2 duše i niki živ više živeše i od penziju, a majka gospa Lenka šiješe pomalo i aljine za oveja gospoje, te Bog da pomože. Sramota je od seb da zborim i da se podgolemujem, ama je te i ti vidiš, bija sam momče na oko. A za Vidosavu ić da ti ne zborim. Evegu njojna slika pa gledaj. Ne se znaje što je poubavo na njuma. Tnke veđe kako i brišim. Crne i krupne oči kako kalemeni orasi.
kosa ko štam boja, a dugačka do pete kako u gorske vile. A bela je kako tulben. Tu mi je sliku ona dala, a maksuz se je slikala u peru Aranđelovog slikara zbog mene. Tike što je počelo leto. Još se majaše sneg po Seličevicu i Gabrovački visovi. Takoj nikako na konac april, beju se viće prosušili sokaci od sneg i blatište. Jedno jutro prošeja sam za čkolju i prođeo kroz Andonovo sokače. Na penđer stoješe vidosava se s belom aramče zabuljena i treseše prašište. Men kad me opazi, stade, zagleda se u men i isprati me sa soči čak na kraj sokak. Ja sam gu usl te pogledaja, pa u idenje nakude čkolju, puče mi ništo pod grudi, kako da me niki udari sa spesnicu zavrat, stemni mi se pred oči kako sam došaja do čkolju da naske da me ubiješ ne znajem. Ulegu u razred, rastrostresi knjige i po pamet mi se maje onoj zabuljeno devojče i onoj njojno gledanje. Sam se pitujem, zašto li me majku mu gledalo onoj devojče kad mu nesam ni rodni pomozi Bog? Ništo ne znajem, nit što razbiram, a po glavu mi seveju nike slike, ama nijednu drugu ne vidim slte onujna devojče. Malo me istraufati, nit čujem što zbori profesorin, nit znajem što pituje, nit što vidim, i taj par nešto ne sam znaja, zabravija sam sve što sam naučija. Edva sam čekaja da iskočim i dimo dom. Beše je poslednji čas od minerologiju, pa se sećam kako danas da je bilo kad me pita gosen Đura Dimić. Pero, tebi nije dobro. Jes, gospodine, reko mu ja, faća me čini mi se groznica. A jes mi je bilo teško, slte što, ne sam znaja. Sak znajem što je istinje napas i poteško od sve boljke. Kad iskočimo iz školju, ti dosi pravo dom. Ne smeja da prođem kroz Andonovo sokače, ama nikako kad be blizo, frlji oči na tam, pa na penđer stoji devojče i gleda na ovam, tak mi još poteško pade, te sam edva otišeja do dom. Taj dan ne sam ručaja. Na majku reko, boli me mešina, u sebi si mislim, prokleto leto, da je trajala još zima, nit bi me snašaja ovaj belaj, nit ništo. Taj dan ne otido ni u školju. Reko ću, kažem, bolan sam bija, te će mi izvinu osustvo, a ja ću toj posle podne da prepisujem na načisto istoriju srpskog naroda. O, jadno mi moje pisuvanje i prepisuvanje. Počnem da prepisujem od tvrtka, pa kad ga pročatim šta sam napisaja, a ono, 2 reda od istoriju, a 17 od Andonovo sokače. Ništo ne spomaga. Taman se priberem i počnem, navalu na men nikas ništa, pa si uza stal ametom spijem, a pero si samo pisuje od Andonovo sokače. Iskočim te se sladnu vodu ispljuskam i to i ne spomaga. Muka živa što ne znam što mi je. Uzmem teku kud prepisujem da vidim što sam napisaja, a kada pročatim u nesvest da padnem. Tvrtko je bio bosanski vladalac, vladao je od... Andonovo sokače je najubavo sokače u cel svet. Pa onoj devojče, zašto zastanu ono sa srabotenje, zašto me onako tužno pogleda? Zašto me sa soči isprati čak do na kraj sokak? A, pero, za tebe viće ne je čkolja. Ete, takoj ti je cela teka ispisana, a od tvrtka ni aber. Tako je išlo iz dan u dan. Ja počeda slabejem. U školju si poče dobivam dvojke i kečevi što gi vikaše gosankalik, kebabčiki. Koji što si prebeše, ja u Andonovo sokače, a divojče na penđer. Ja prođem, pogledam, zasramim se i ćutim si, a ona me tužno pogleda. Uzdane, pa me se s oči otprati. Sam to i takoj, a od zborenje i sastavuvanje i raspoznavanje ni aber. Jedan dan me viknu sa spenđer. Gospodine, ja se zovem Vidosava Rajkovićeva, ime vaše znam i molim vas da primite ovu ružu od mene. Ja stanu kako ukopan, slovednu oči i veđe na dole, skinu kapu kako da sam pred crkvu za prosenje,
Ružica padnu pored kapu na zem, a ja se slovednem da go uznem, zakačim to puko da iscepanu nogavicu, padnem preko ružicu, te gu svu razdrobim, ubi levi lakati i svu prašište, digo se i otido bez reč. Nit vido što je napravila Vidosava, nit ništo. Slte ufati tutanj, pa ništo od srama, ništo od onoj što sam dajma zamajen, ništo ne sam gledaja pred seb, te se načošeo od Andonovo sokače skobim sa salvadžiju, udarim ga s glavu u grudi, te se čovek sa sve tablu prevrnu, rasipa alvu i šikerleme, a ja ti bežte dom. Misleja sam da begam na kude dom, kada pogledam, ja sam iskočija na kele kulu. O, majku mu, prekrsti se pa se obrnu nazad i mislim se, šta bi ovo od men, da mi ne napratiše u kuću živak, je li ti da mi ne napraviše ni kemađije, a ma ništo ne znajem, slte mi tupka pod grudi i po pamet mi se vrti Vidosava. Nit ručam, nit večeram, nit frušlukujem, nit vodu pijem, idem kako zamajen. Pođem na kude crkvu i skočim u Andonovo sokače. Obrnem na Beligrad malu, pa u Andonovo sokače. Zapalim čak na pantalej kad pogledam ja pa u Andonovo sokače. Majka me razbudi i zbori mi sinko pero, bre nemoj na grbinu da legaš zašto šnjevaš nika, pogana se ništa, i uzme vodu te me po lice malko poškropi. Ustanem, nigde zora, obučem se, uzmem knjige pa pravo u Andonovo sokače. Nigde živa duša i Vidosava spije, a ja si špartam po sokače o jedno ćoše na drugo. Napravi se u lice kako vejka. Od učenja ni pomen, počeše profesori sa smen da se potprduju. Ništo ne znajem kako vol kad ulegne u kupus. Jedan dan, beše nikako pred Petrovdan, viknu me Vidosava od penđer, pa mi polk reče: dođite posle podne kod mene, majka će biti u gostima. Taj dan ne otidu u školu, nit pa otidu na ručak. Kad bi 3 sata, ja ajd u Andonovo sokače. Vidosava stoji na penđer i čeka me, i kad me vide, istrča na sokaknja vrata, dočeka me, rukova se sa smen i uvede me u sobu. Ja si slte pred seb gledam i da me ne beše ćušnula da sednem, ja bi stojaja kako čiraci što stoju pred majstora. Ona prva poče na srpski, pa ga i ja takoj obrnu. Gosam Pero, ja neprestano mislim na vas. Žao mi je što ste vi suviše hladni prema meni i što samo ćutite, a ja bi volela da sam do groba s vama. Ja, gospođice, osjećam žmarci kud mi prolazu kroz celu snagu. Ne spijem tako reći zbog vama i vidiš i sama kako smo se napravili za ova 2-3 meseca. Ja ne znajem kako se toj vika, ama ja si slte od vama mislim i što rekoste i men mi je žao što sam mladana, treba da sam vruć. Ete, sg ovolka žega, evo, pipni mi ruke, student sam, kako da nema ni kap krv u meni. Tak po to je dva digo oči i pogledagu, a ona se zažarila kako baštenska jagoda, pa kad me pogleda tužno i žalostivo, ja ti udarim u plakanje, te ti nju rasplačem, te smo plakali više od polovin sat. A što mi se ražali, jedan gospod nek znaje. Gospodine Pero, prozbori ona, prvo nemojte više plakati, ja vas razumem potpuno, vi mene volite, jel te? Ništa ne umeja da kažem, sltegu pogleda ispod veđe, pa udari u runzanje, a ona u smejanje i u toj uleže u sobu njojina majka. Kako sam ustaja, kako sam gu poljubija u ruku, kako sam pasednuja na stolicu, ništa ne znajem, a ču slte kad gu Vidosava reče: jest, Jelenin brat zove me na njen rođendan, pa siroma pao nekako kod kapije i uganuo levu ruku, pa ga toliko boli da ne može siroma da zadrži suze. Ja se popipnu za levu ruku da vidim da li je istin to što zbori, a majka gu otide u drugu sobu i ču kad reče: idi sine, Jela je tvoja dobra drugarica, a ona ripnu, te me poljubi u obraz, te mi šepnu: Pero, ja te silno volim, pisaću ti i evo ti moje slike. Kako sam iskočija na sokak i da nas ne znajem.
Na Petrovdan pročateše da ponavljam razred zbog slab uspek. Kako be mnogo oslabeja, tatko se ič ne naljutija pa mi vika: Sinko Pero, da batališ čkolju pa primen na kondurđilak. Dosta si učija ako je za fajdu, ni deda ti ne be daskal, pa i ti nemoj. Ništa poubavo od zanajet. Takoj i bi. Batali čkolju, a poče zanajet u Đoku Vojvodića. Nema se više vreme za Andonovo sokače, slte nedeljom i praznikom. Na Malu Gospojinu prođeo prvi put posle toliko dni kroz Andonovo sokače i kad bedo vidim u kuću, ona mi frlji jednu artičku. Slovednem se te gu uznem i otidnem na vašarište da gu pročatim. Pisuje mi: Gospodine Pero, vi ste napustili školu, žalim, bar da ste bolji zanat izabrali. Počinjem da vas zaboravljam. Kad ga pročate, ufati me nesves, padošakačkim na zemlju, koliko sam takoj ležaja ne znajem, pa se dignem te pravo u Andonovo sokače. Kad ima što da vidim, Vidosava stoji sa jednoga gospodina u tvrd šašir, zbori i smeje se, a on gu drži za ruke i zazubija gu pravo u oči. Men mi se stemni pred oči, zaletim se, zgrabim ovoga gospodina za gušu, obalim ga na zemlju, svega ga izgrebem, iscepim mu mašliju i šašir, pa u trk dom, a jutre dan viknuše me u opštinu, te me osudiše 2 dna apsu. Teti, to ti je moja prva ljubav. Sg znam i razbiram i sg da mi je Vidosava u šake, ne bi se majke iskobeljala, ama tg koji ti je znaja oveja sgnje đavolije i ašiklaci. Oženija sam se i stanuja sam majstor čovek, ama ni danas ne mog da prežalim što mi se izmače ono javriče. I danas me bridi obraz od poljubac i čas po čas se pipnem za levu ruku da ne je bolna. To je slte od njuma ostanulo i slika, a njuma Bog da gu prosti, umrela je na 4 godine po toj, uću priju pri rodbinu, pošto gu majka beše porano umrela. Ne se čulo ništa rđavo od njojnjo živlenije. 23.12.1908. godina. Zabeležio Mile Daskal.